Dragi moji, hvala vam za predivno veče u Kniću. Želim da vam čestitam još jednom dan opštine Knić, to je praznik opštine Knić. Bila mi je čast što sam bila deo vaše proslave i nadam se da se vidimo što pre nekim lepim povodom. Sve vas puno voli, Jelena Tomašević-Bosiljčić.